Marko Đurić. Hvala, predsednice. Kolege poslanici, teško je izabrati neku od 27 tačaka dnevnog reda kojima imam 20 minuta nešto da kažem. Bilo je zanimljivo slušati ministarku koja je 27 minuta pokušavala da obrazloži onaj deo tačaka dnevnog reda koji se danas nalaze pred nama, koji su došli iz vlade. I mučila se, moram da priznam, dosta čitajući obrazloženja raznih zakona koji su pred nama, pokušavajući da predstavi ono što je za građane u tim zakonskim rešenjima dobro. Pa je onda rekla, kaže, imamo tri zakona gde se samo menjaju, pomeraju rokovi. I ništa se, kaže, tu ne menja, samo rokovi. E sada, zašto se pomeraju ti rokovi, ministarka? Zašto vlada nije donela zakon kojima se uređuju radno-pravni status, plate i druga primanja zaposlenih u javnim službama, državnim organima i tako dalje, na koji se obavezala zakonom donetim u februaru mesecu ove godine da će biti doneti do kraja ove godine? Šta je to sprečilo najbolju vladu na svetu, na planeti, kako god slušamo svakog dana od njenih članova i njenog predvodnika? Koji su to kapaciteti vama potrebni i zašto vam je sad potrebno još godinu dana da to uradite? A niste uspeli da uradite za ovih 10 meseci. I zašto da vam verujemo da će to biti urađeno? Apsolutno nijedan jedini razlog da vam verujemo nemamo. I kada se pomeraju ovi rokovi, postavlja se pitanje odgovornosti. Zašto nešto nije urađeno? Ko je odgovoran? Vi to naravno niste mogli da kažete. Jer je u ovom prvom, vezano za prvu tačku dnevnog reda, odgovornost na vama, odnosno na vaše ministarstvo. Možete vi da kažete, ja sam ministarka tek 4-5 meseci, ali mislim da je tamo, ako je taj zakon pripreman, a trebao je da bude pripreman zajedno sa zakonom o platama zaposlenih u javnom sektoru usvojenim u februaru mesecu ove godine, on je mogao i morao da se nađe u Skupštini. A ne vi ovde da dođete i tražite još godinu dana i da ne kažete pri tome ništa. Druge dve tačke vezane su za plaćanje takse za javni medijski servis i ponovo praksa vlade da jedan zakon koji se zove privremeni, znači u svom nazivu ima reč privremeni, postaje trajan. Ne sad u prvom koraku, sad vidimo postaje još godinu dana, se produžava to privremeno, ali kao u slučaju otetih penzija, što će biti trajno, čini mi se da će i ova pretplata ovako kako je sada usvojeno biti trajno rešenje. Iako je obećano nešto drugo građanima pre 5 godina kada je SNS dolazio na vlast. Obećaju ukidanje TV takse i TV pretplate, pa je vratio. Ukinuo, trebalo im je 2,5 godine da ukinu, a onda samo posle pola godine su je vratio. Zakon o uređenju sudova nije stigao iz vlade, ali se jedan kolega poslanik setio da pomeri rok. I nije znao baš da obrazloži zašto je to tako, zašto još godinu dana je potrebno da se odloži primena zakona. Ko je odgovoran za to? Ko je odgovoran u ovoj zemlji za to što se stvari ne rade? Ne rade i ne izvršavaju. Isti je slučaj i sa zakonom o javnoj svojini. 5 godina nije urađeno. Sad tražite još godinu dana. I onda slušamo ministra malo pre koji kaže najveći broj, skoro svi su, ko je uradio? Ko nije uradio? Precizni brojevi. Da li je to ova vlada sposobna da uradi? Da li je sposobna da uradi nešto za građane? Analogno ili digitalno? Hvalili ste se uvođenjem elektronske prijave zamenu zdravstvenih knjižica, pa evo odavde idite 500 metara, svako jutro 100 ljudi stoji u redu, na -5 smrzava se. Pa nije smešno. Ne znam zašto je vama to smešno, da li je njima smešno što stoji u redu. Meni nije smešno, ja sam prijavio svoju taštu pre 45 dana, još nije dobila to. Koja je to elektronska prijava, šta oni onda analogno posle rade ako ne mogu da završe izdavanje jedne najobičnije knjižice za 45 dana? Piše rok je 60 dana. Ali koji je to rok? Kad prođe taj rok, šta ćete onda da kažete? Bili praznici, Nova godina, Božić. Stalno slušamo neka nemušta opravdanja. I onda dolazimo do nekih zakona koji imaju veze sa građanima. Zakon o
PDV-u i akcizama, ali ne, nažalost, za dobro građana. Ovde je krivo što nije tu ministar finansija, jer je najavljujući ovaj zakon kada smo usvajali budžet, rekao da će, da je on lično za predlog da se u zakon o akcizama uvedu akcize na zaslađene voćne sokove, energetska pića i zaslađenu vodu. Zato što je Srbija ugrožena epidemijom gojaznosti. Zato što moramo, imamo apel Svetske zdravstvene organizacije da preduzmemo neke mere. Jedna od mera je uvođenje akciza i poreza. Ne da bi se punio budžet, nego da bi se stvorio fond za edukaciju ljudi, za jedan zdravi obrok u školama i vrtićima i da vodimo računa o budućnosti ove zemlje i o njenim građanima. Ali toga u ovom zakonu nema. Zato što je ova vlada sluga krupnog kapitala. Ova vlada ne sme da izađe na crtu nekoj Coca-Coli ili nekoj velikoj kompaniji i da kaže za dobrobit naših građana vaši proizvodi će biti dodatno oporezovani u Srbiji. Vi nemate hrabrosti za to. Nemate hrabrosti za to. I zato tog predloga nema. Ima povećanja akciza za cigare, za druge proizvode i to je u redu. I to je u redu. Ali vidimo da tu vlada se najviše hvali kako je sprečila šverc cigareta, kako je, ne znam ni ja, neki duvan, tone ili stotine kilograma duvana negde zaplenjeno, kao najveći problem kriminala u Srbiji. Ali se ne sme utvrditi ko je rušio Sava Malu i drugi slučajevi. Za to hrabrosti nema. Bilo mi je zanimljivo kod zakona o PDV-u, ministarka koja je obrazlagala ovaj zakon pokušala je da objasni kako zakon o PDV-u nije zakon kojim se rešavaju socijalna pitanja. I da time je pokušala da obrazloži to što se jedina preostala mera koja je postojala u zakonu o PDV-u, pošto je ova vlada prvo ukinula, odnosno vratila PDV na hranu i opremu za bebe, ali je omogućila povraćaj, sada najavljuje i ukidanje tog povraćaja. Najavljuje ga tako što će to, kaže, stupiti na snagu kada famozni zakon o podršci, fiskalnoj podršci porodicama sa decom stupi na snagu. A ja vas pitam zašto nemamo taj zakon. Dve godine slušamo najave da će tog zakona biti. I dve godine nema ničega. I jedino što je vlada, umesto da nadogradi mere, jer Srbija ima ozbiljan demografski problem. I nije dovoljno, kako god i koliko god vi pred izbore verovatno dođete ovde sa nekim rešenjem kako ćete neke pare davati roditeljima novorođene dece za kupovinu bebi opreme i hrane, to nije dovoljno. Zašto nije mogla da ostane ova mera koja već postoji? Preglomazna administracija, problem poreske uprave da to sve obradi. A šta radi ta poreska uprava? Čime se bave? Ne radi ništa. Ne radi ništa jer su rezultati vašeg omiljenog mentora i onoga čima se ocene hvalite, je da u Srbiji raste siva ekonomija. A kako raste ako vi svi tako dobro radite svoj posao? Kako raste ako poreska uprava dobro radi svoj posao? Šta je problem? Problem je neznanje. Neznanje i nekompetentnost. I nedostatak vizije, i to se iz ovoga vidi. Umesto da ste, kao što ste se setili da možete, i to je kontradiktorno, u zakonu o PDV-u govorite o tome da se smanji poreska stopa na brikete i pelet. A i onda kažete kako je to u stvari jedna socijalna mera, jer će gubitak u budžetu zbog smanjene stope PDV-a na brikete i pelet biti nadomešćeno zapošljavanjem. Znači vi objašnjavate mere u ovom zakonu na da će imati socijalni efekat. A vi ste rekli da nema. Pa pročitajte zakon do kraja, pročitajte sve što u njemu piše, pa dođite ovde da ga branite. Zakon o izmenama i između ostalog, nije istina da samo tri zakona pomeraju rokove. I zakon o javnoj svojini, i zakon o akcizama, i zakon o porezu o dodatnu vrednost u jednom delu pomeraju neke rokove. Na pola godinu, godinu, znači zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji po ko zna koji put pomera neke rokove. Stalno nešto se odlaže početak primjene elektronske, valjda toliko vodite ove analogne da ne možete da
da se odvojite od njih i da pređete na digitalne. E onda dolaze sad po dnevnom redu između ostalog tačke koje su predložili odbori Skupštine za razna tela, koja nemaju samo svi veze sa finansijama, imaju veze i sa medijima, i to je poseban skandal, i sa nekim drugim stvarima, ali je meni bilo jako zanimljivo da čitam jedan predlog, jer sam otkrio da u Skupštini postoji vremeplov. Vremeplov, i ja bih molio da mi omogućite da koristim taj vremeplov. Evo sad ću da vam objasnim kako sam zaključio to. Kada čitate predlog odluke o izboru člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije, čitate kako je došlo do toga. Naravno, ova većina tek krene u izbor novog onog trenutka kad starom prestane mandat. Umesto da posao obavi pre, da nema praznog hoda, da nema toga da i organi rade, ne mogu da rade jer nemaju dovoljan broj članova, ali ajde to da stavimo sad po strani. Kaže odbor, radi, i onda kaže na 14. sednici održanoj 16. decembra 2016. odbor je predložio kandidat. I onda je valjda su članovi odbora posle seli u taj vremeplov, jer kaže odbor je na 15. sednici, logično 15. dolazi posle 14. ali održan je 20. avgusta 2016. Znači u prošlom vremenu. Oni su predložili da se ovaj predlog razmatra po hitnom postupku. I očigledno da taj vremeplov nisu koristili samo članovi odbora, nego je koristio i kandidat. Zato što je kandidat u svojoj dopisu Skupštini da prihvata kandidaturu, potpisao da prihvata kandidaturu na koju je prihvata kandidaturu za izbor na funkciju na koju je predložen od strane odbora za finansije 28. novembra. Znači dve nedelje pre nego što ga je odbor izabrao, on je znao da će biti izabran, odnosno da je izabran od strane odbora već. I ovo je razlog da se ova tačka ne razmatra. On je mogao 28. da kaže prihvatam kandidaturu na koju sam predložen od strane SNS-a. Ali nije mogao da kaže prihvatam kandidaturu na koju sam predložen od strane odbora, jer je odbor tek 20 dana posle toga doneo odluku. Znači, vi biste morali ili da koristite taj vremeplov malo manje i malo opreznije, ili da vodite računa o tome kakve papire šaljete ovde u Narodnu skupštinu. Pa za razliku od vas, mi i u ovom kratkom vremenu uspemo da pročitamo neke od ovih tačaka. Ja priznajem, nisam uspeo da pročitam sve, nemam tu pamet, a boga mi, nemam ni brzinu. Jer o ovoj skupštini, da bi mogli da reagujete, treba vam Husein Bolt u poslaničkom klubu da strči od onog trenutka kada se objavi saziv, elektronski, digitalni, a ne analogni, u sistemu skupštine. Imamo 8 minuta da reagujemo i dopunimo predloge za dnevni red. Ali dobro, verujem da će sledeći put predsednica Skupštine biti još zahtevnija, da će nam ostaviti 3 minute. Pa ćemo videti da li možemo da angažujemo Huseina Bolta da nam pomogne da za to vreme strči i odnese predloge na pisarnicu kako bi mogli da ostvarimo svoja poslanička prava. Ovi zakoni ne sadrže, kažem, gotovo ništa dobro za građane i to je posebno vidljivo u jednom onako banalnoj tački dnevnog reda predloga autentičnog tumačenja odredba člana 1, člana 5 stav 1 i člana 53 Zakona o eksproprijaciji. Znači, postala je praksa SNS-a da umesto da usvaja jasne zakone koji će moći da se sprovedu i koji će štititi interese građana i države i uvesti red, vlada, odnosno vladajuća većina pribegava ovim autentičnim tumačenjem. I umesto da izmeni zakon, ona donosi autentično tumačenje ovde. A šta ovo autentično tumačenje ima za posledicu? Ima za posledicu da se prekine sa sudskom praksom u slučajevima pre svega vezani za EPS, za postavljanje dalekovoda,
i činjenicu da EPS neće da plati građanima zemljište koje oni ne mogu da koriste zato što su postavljeni dalekovodi na njihovom zemljištu ili prolazi iznad njihovog zemljišta. Znači, EPS je koristio rupu u zakonu, međutim, sud je zauzeo suprotnu praksu. I šta kaže se ovde? Kaže, u sudovima trenutno postoji 102 predmeta čija je ukupna vrednost 723 miliona dinara. Znači, nekih 6 miliona evra. Znači, mi ovim treba da sprečimo građane koji ne mogu da raspolažu svojom imovinom, de facto, da naplate to od države, onako kako kaže to zakon o eksproprijaciji. I umesto da se zakonom jasno utvrdi šta se dešava i kako se to reguliše, mi imamo ovo autentično tumačenje koje treba da prekine uspostavljenu sudsku praksu na štetu građana Srbije. Znači, svaki ovaj zakon je gotovo svaki na štetu građana Srbije. Petrohemija i dug od 105 miliona evra koji sada treba da postane javni dug. I ovde se govori da je to takozvani istorijski dug. Nastao u nekoj prošlosti, provlači se kroz godine, a kako je preduzeće, evo, od 2014. posluje pozitivno. Izmiruje sve svoje obaveze, čak uspeva da vrati i neke obaveze iz tog istorijskog prethodnog perioda. Ja postavljam pitanje šta ćemo sa nekim drugim preduzećima koje danas nisu na dnevnom redu. Šta ćemo sa onima kojima smo regulisali istorijski dug, kao RTB. A oni u 2016. od 4 milijarde dinara koliko su potrošili, 4,6 milijarde dinara koliko su potrošili električne energije, plate 200.000. Pa se istaknuti član SNS-a i direktor Spasovski smeje i kaže, pa šta, neće da nam isključi. I ko će te dugove, ne te istorijske, nego one koji se stvaraju svaki dan od strane partijskih rukovodilaca, nesposobnih kadrova, SNS-a, ko će te dugove da vraća, nego građani ove države? Nego građani ove države. Ono što me raduje, raduje me prvi dogovor za neki infrastrukturni objekat koji je ova vlada uspela da dogovori. Vezano je za deonicu autoputa, izgradnju deonice autoputa od Surčina do Obrenovca i ja se stvarno nadam da će rok od 3 godine, koliko stoji u ovom sporazumu, da je dogovoreno za izgradnju te deonice, biti ispoštovano. I mislim da je dobro da znamo da te 3 godine već teku, 36 meseci teče od 18. juna ove godine, znači prošlo je već 6 meseci, da će za 2,5 godine biti otvorena ta deonica. I da to sad zapamtimo svi i da se spremimo za taj dan, ja ću biti srećan da budem tamo na otvaranju te deonice autoputa, pa sve, i ako me tadašnji premijer, kogod on bio u tom trenutku, kamionom preveze preko mosta i dalje. Zanimljivi su naravno kandidati za izbor člana Saveta REM-a, s obzirom da posle nekoliko neuspelih pokušaja i blokiranja više od godinu dana da se izaberu članovi udruženja koji dolaze na predlog udruženja čiji su ciljevi ostvarivanje slobode i izražavanja zaštite dece, da konačno imamo neki predlog koji će verovatno proći. Međutim, ono što mene zanima je da li će taj jedan član koji bude izabran imati snage i hrabrosti i podršku drugih članova da uradi nešto po pitanju emitovanja reality programa u Srbiji. Da li ćemo po ugledu na zemlje u okruženju ograničiti vreme emitovanja na one kasne večernje sate kada mladi ljudi, odnosno deca, ne gledaju televiziju, ili ćemo te programe, kao što je slučaj i do sada, da će se ti programi emitovati 24 sata dnevno i činiti više od 60 ili 70% programa nekih nacionalnih emitera. To je naravno pitanje i za ministarstvo. Ono je, dok je bio prethodni ministar, pokazalo da nema hrabrosti
da se sa tim obračuna, ali hajde da vidimo šta će novi ministar i njegov novi državni sekretar uraditi. Hvala vam, potrošili ste vreme. Hvala vama. Nisam potrošio vreme, hvala vam.